se borim da za malo više, jer postoji i ovo funkcionalno testiranje, odnosno taj maksimalni test opterećenja. Jedno je EKG srca u miru, a drugo je šta vi provocirate naporom. Znači vi trenirate ljude koji su fizički aktivni svaki dan i meni ne znači ništa ako je njegov EKG, evo, prošlo je 30 fudbalera, od 30 fudbalera, znači ja sam već dvoje ograničila i tražili smo dodatne analize. Znači ta dva fudbalera da se završio pregled samo na ovom osnovnom EKG u miru, ja bih mu dala zeleno svetlo. Ali onda kad smo ga stavili na traku i kad je krenuo napor, onda smo krenuli i da tim naporom provociramo poremećaje srčanog ritma koji su zahtevali dodatnu dijagnostiku. I sad pogledajte tu diskrepanciju, ovo je sve u redu, super srčani puls, znači malo, pravi sportista, tako se ti osjećaju, oni će vam većina sportista reći nije mi ništa mi nije, super sam, niko nije bolestan, svi smo zdravi, ja sam zdrav, vrlo često i to onako paušalno slušaju ta vaša pitanja, a onda kad ih stavite na test, vi zaista provocirate nešto. Ili ako ne provocirate, onda ste sigurni da sam ja njega gurala na 100% njegovog maksimuma, opteretila srčanu funkciju i dokazala da zaista ta fizička aktivnost u tom trenutku ne provocira ništa što može životno da ga u tom kontekstu ugrozi.